Miljana se zaletela kroz staklena vrata, Miljana Kulić i dalje pravi probleme u kući. Malo po malo pa napravi neki eksces koji šokira gledaoce najgledanijeg realitija programa. I ovog puta je zabrinula podjednako i za drugare, ali i svoje mnogobrojne obožavaoce koji se nadaju da će se Miksi vratiti na pravi kolosek. Na snimku koji se pojavio na Instagramu vidi se dvorište i Arko Đedović kako zove Filipa cara. Šta je razbila? Pitao je car. Potom je Filip prišao Kulićevoj koja je sedela i video da je sva posečena po nozi. Au, donesi vlažnu maramicu od Dalije. Zašto Miljana ovo radiš? Pitao je car. Šta se događa? Polako su počeli da pristižu za drugari. Udarila je nogom staklena vrata od prodavnice, sva se isekla, ispričao je Dragojević Dejan. Čekaj, imam ja antispetik, rekao je car, dok je pokušavao da joj pruži pomoć. Zašto to radiš sebi? Pitali su je za drugari. Bolelo me u grudima, steglo me, rekla je Miljana. Moraš da na neki drugi način iskazuješ svoje probleme, rekli su joj. A onda je iznenada, Kulićeva promenila ploču i počela da tvrdi da se nije zaletela u vrata nego da se saplela. Saplela sam se, šta vam je ljudi, pokušavali je da slaže Miljana. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.